Dragi prijatelji, dobar dan. Pozdrav iz Le Dus Alps. Les du Alps? Nema se. Tako su nas učili oni koji znaju francuski. Uglavnom, evo još jednog snežnog dana. Koliko smo želeli da nam pada sneg, želje su nam se ostvarile, pa su malo te prilike i pretrane. Pa sad ga ima i više nego što nam je potrebno. Tako da nama nikad udovoljiti. Uglavnom, ova gondola je gondola koja ide odmah pored našeg hotela, ova najveća zgrada, najbliža. I danas se s njome vozimo po prvi put. Ovaj deo ski centra se zove Vallée Blanche i u principu je mnogo manji nego onaj na suprotnoj strani koji sad već jedva vidi, gde je glavnina skijališta, ali sad smo odlučili da probamo i ovo, pa da presečemo i da se pridružimo našim drugarima koji su na drugoj strani. Kolega, dobar dan. Dobar dan. Kako ste zadovoljni novom opremom? Odlično. Odlično je. Skije su široke, tako da kroz debeli sneg i preko hopstera su odlične. Eto, dobro je i to. Uglavnom, nadamo se da će od sutra biti malo više sunca, da možemo malo više da se opustimo ovako. Je koncentracija na dubokom snegu i na vidljivosti. Eto, toliko za ovo javljanje, prijatan dan.